Vrata je još jedne prodavnice Univer Eksporta otvorila su se za potrošače, a ovo je 28. maloprodajni objekat ove kompanije u Novom Sadu, 158. ukupno. Novi Sad je od posebne važnosti jer su upravo u našem gradu i počeli prvi koraci ovog trgovinskog lanca. Otvaranje novih prodavnica u gradu rođenja Univer Eksporta tokom ove godine su svojevrstan poklon za lojalnost koju Novosađani poklanjuju kompaniji od 1990. godine. Šta kupujete u Novom Sadu? Svašta, svašta. Lepi su banane, plazma, pošto imam pet unučad, u stvari pet praunučad, unuke četiri, pa uvek se nešto nađe u korpi. Kupujem da je povoljnije, a sada s obzirom da sam blizu komšija, da vidim šta nude, pa ako bude povoljno, svakako. Banane, grožđe. Šta vam je najlepše u Univeru? Pa sve, sve, i prašak, i persil, i sve. Jeste ovde u blizini, u komšiluku? Nisam, čak na novom naselju, tu sam od 9 sati, prošetala sam malo. Znali ste da je otvaranje? Pension, znala sam. Ćerka mi je javila. Stalno, pošto sam blizu, još jedan Univer, a sad ovaj novi, pa sam došla. Ste zadovoljni? Jesam. Zaista se danas možemo pohvaliti otvaranjem svojih prodavnica u svim većim i manjim opštinskim centrima Vojvodine, a dodatno smo svoju maloprodajnu mrežu proširili i na područje Beograda i okoline. Posebna akcija sniženja artikala osim na dan otvaranja trajeće i narednih 7 dana kako bi svi potrošači Univer Eksporta uspeli da nađu svoje mesto za kupovinu. Ono što bismo posebno istakli što se asortimana od 5000 artikala tiče jeste sveže meso sa domaće farme, sa naše farme iz Bačke Palanke koje do polica ove radnje stiže za 48 sati, kao i proizvode robne marke Baš Baš koji su kupci prepoznali kao neki dobar odnos, kao optimalan odnos između cene i kvaliteta. Objekat na bulevaru Patrijarha Pavla veličine 300 kvadratnih metara odgovorit će na sve potrebe stanovnika ovog dela grada koji će moći svoju kupovinu da obave u komšijskoj radnji njima već poznatog trgovinskog brenda. Objekat radi svakog radnog dana i vikendom od 7 do 22 sata.